Pozdrav svima, dragi moji prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal. Ja vas pozdravljam sa evo još jednim videom kojeg želim podeliti sa vama. Sveto pismo, Sveta Božja reč, za vas koji možda nemate, prevod je Đure Daničića i Vuka Stefanovića Karadžića. Možete dobiti besplatno ako pošaljete vašu adresu i broj telefona na moju e-mail adresu koja glasi docusangelos@yahoo.com, što će pisati ovde u baneru ispod u videu, tako da možete pauzirati i možete dobiti besplatan primjerak. Da imate Sveto pismo, Svetu Božju reč u svojoj kući, u svojim rukama, da možete da čitate, da upoznate Božju volju, Božju istinu i što je najvažnije, Hrista kao centralnu ličnost Božjeg plana spasenja. Božji plan spasenja ima dugu istoriju, istoriju koja traje 6000 godina. I taj Božji plan spasenja se sada negde pri kraju ove 6000. godine polagano završava. Taj Božji plan spasenja je objavljen onoga dana kada su Adam i Eva sagrešili, to veče kada su se sakrili tamo u vrtu Edenskom, iza nekog grma, pokrili su svoju golotinju lišćem smokve i kada je Gospod pozvao Adama i upitao ga: Jehi Adame, gde si Adame? Što si se sakrio? A on kaže: Go sam, pa sam se sakrio. A Gospod ga pita: Ko ti je kazao da si go? Da nisi možda jeo s onog drveta sa koje sam ti rekao da ne jedeš? I onda vidimo da je Adam nakon toga izgovarao se kako je nije on kriv, nego žena je kriva, ona mu je dala plod te i jeo. Ona kaže: Ma nisam ja kriva, nego ova zmija što si je ti stvorio, ona me prevarila, te sam jela. I na kraju je zmija ispala kriva, doduše ona i jeste kriva, ali oni nisu trebali da pristanu na to, jer su nisu imali razloga. I kada se sve to desilo, Gospod je kazao: Onoga dana kada budeš jeo rod sa drveta spoznaje dobra i zla, toga dana ćeš umreti, zasigurno umreti. Da Adam i Eva ne bi umrli, onda je Gospod tada pokrenuo plan spasenja. On je Evi kazao da će s mukom rađati i da će imati bolove kada bude rađala, ali da će od nje doći potomak, to jest od Adama doći potomak, koji će stati toj nahaš zmiji na glavu koji ih je prevarila i da će zmija to dete u petu ujesti i da će zapravo na taj način to dete koje će se roditi iskupiti ljudski rod. I to je obećanje, prvo obećanje Božje i prvo evanđelje koje čitamo u izveštaju u postanku, u padu greh, treće poglavlje izveštaja o postanka, da će žena roditi sina, seme ženino i seme zmijino, i da će seme ženino, potomak ženi, stati zmiji na glavu i da će ga ta zmija u petu ujesti. Zapravo, reč je o Hristu koji je umro na krstu Golgote. I to je ono što se desilo tamo gore kada je Hristos umro za ljudski rod. I tu je plan spasenja koji vuče koren od početka, od trenutka kada su Adam i Eva pali u greh, i taj plan spasenja sve do današnjeg dana postoji i navršava se 6000 godina kada se Božji plan spasenja dovršava i kada dolazi svome kraju. Šta to znači? To znači da je božanska milost trajala punih 6000 godina za ljudski rod. On je odredio. Kako znamo da je 6000 godina? Mi nemamo ni jedan tekst koji će kazati da milost Božja traje 6000 godina. Ali imamo oprosnu godinu, to jest 6 godina radi zemlju, a 7. godina je godina odmora ili počivanja, kada zemlja treba da odmara, kao što je Gospod kazao Adamu i Evi u 4. zapovesti, to jest Mojsiju u 4. zapovesti: 6 dana radi i svršavaj sve poslove svoje, a 7. je dan, dakle šabat, odmor, toga dana nemoj raditi ni jednoga posla, ni ti, ni sluga tvoj, ni sluštenje tvoje. Isto imamo 6 dana radiš, 7. odmaraš, 6 godina radiš zemlju, 7. odmaraš,
6000 godina traje plan spasenja i 7000 godina je godina kada se navršava Božja milost. Kako znamo još to? Pa znamo, naravno, iz knjige Otkrivenja 20. poglavlja, gde imamo taj izuzetan opis milenijuma, šta se dešava u vreme milenijuma, dakle, to je tih 1000 godina koje dolaze nakon 6000. godine. To nemamo nigde zapisano tako direktno, da bi mogli da kažemo, evo, recimo, prva Mojsijeva ili druga Petrova ili gde već, da se kaže da je to ta 7000. godina, upravo to, ali na osnovu 6 dana radi, 7. dan počinje, 6 godina obrađuju zemlju, 7. godina je godina odmora, zemlja kada treba odmarati, ili onda dolazi 50. godina, kada imamo oprosnu godinu kod Jevreja. Dakle, to je sve nešto što je Gospod dao da se radi i da postoji kao takvo i da se jednostavno možemo da razumemo koliko će trajati Boži plan spasenja. Dakle, već 6000 godina od stvaranja je tu proteklo negde 6000 godina i sad imamo te kalendare jevrejski gde fale 200 godina, da bi još 200 godina da bi se došlo do 6000 godina. Imamo taj takozvani srpski kalendar gde je 7500 i ne znam koja godina, samo u njemu nemamo jasnu genealogiju kako se dolazi do te godine. Imamo neku kao početnu tačku, ali šta je bilo između, toga nema. Tako da je to malo teže računati te godine, ili pak, ne znam, možda su računali pa je to sve nešto kraće, ali sasvim sve jedno, na osnovu onoga što nalazimo u biblijskom tekstu, mi imamo veoma jasno genealogiju, imamo događaje, imamo dakle, narode koji su postojali i kako istorija tekla, tako da tu smo negde pri kraju 6000 godina greha i naravno 6000 godina milosti Božje. I još uvek zapravo traje vreme milosti i još uvek je božanski hesed, njegova nezaslužena milost koja je darivana nama, je zapravo prisutna na ovome svetu. Iako je bezakonje, koliko vidimo u svetu, ogromno, kada samo pogledamo zbivanja vezana za Ukrajinu, za taj tu kao vojnu intervenciju tamo, za ono što NATO radi, ono što zapadni svet radi, ono što je bilo učinjeno u vreme velike pandemije i svih nagoveštaja od strane Klausa Schwaba, Faucija, Bill Gatesa i cele te ekipe koja nam je već poznata po zlu, svega onoga što su oni nama govorili i što su nam govorili u prošlosti, protekle dve godine, što nam govore za jesen, u principu, to je neki plan koji postoji. I naravno, kod nas je i prevedena ta knjiga Klausa Schwaba, dakle, gde u njoj je opisano ta četvrta tehnološka revolucija, šta se tu sprema, šta je tu ideja, šta se želi sprovesti. Naravno, to je on pisao, dakle, nije on taj koji to kreira. To je ideja nečega što se želi uraditi, ali svakako mnogo knjiga je napisano, pa se naravno od toga ništa nije desilo, mada vidimo da ta agenda koja je testirana, to jest koja je iznešena u Davosu, koja je iznešena na tom sastanku G20, G7 grupe i svega ostaloga, vidimo da ta agenda sada je nekako u funkciji, dakle to funkcioniše. I vidimo te istinske promene u monetarnom sistemu, u političkom sistemu i vidimo posljedice toga po narod koje nisu ni malo beznačajne, jer je sve to narod dovelo u jednu prilično neizvesnu situaciju, a mislim da ono što najviše ljudima smeta to je upravo neizvesnost. Jedino gde postoji potpuna izvesnost, to je Boži plan spasenja. On je potpuno izvestan. On je potpuno transparentan, to je ono što je vrlo važno, jer kada razmišljamo malo o tim moćnim ljudima ovoga sveta, oni nisu transparentni, imamo kao tajna društva, iluminate, masone, rozenkrojcere, a onda ti razno udruženje tih crvene ruže i ne znam već kakva sve te grupe koje pretenduju da utiču na svet i da ga usmeravaju u smeru kome hoće. Ali ipak Biblija nas izveštava da je Bog konačni vladar i da On svime upravlja. I svi ti
procesi koji se odigravaju u svetu, s jedne strane, Bog je transparentan i sve otvoreno prenosi svetu šta će biti. S druge strane, oni su netransparentni, ali vidimo određene promene u društvu i ne samo u društvu, to te promene su više moralnog tipa, u smislu nemorala i jednostavno ljudi su se iskvarili poprilično u ovom vremenu i ne samo u ovom vremenu, to već traje i poprilično broj decenija unazad, ali kvarenje čovečanstva je veoma rapidno i veoma brzo u odnosu na ono kako nam je Gospod otkrio, ali unutar sveg tog kvarenja želi se da se to, taj proces ubrza i zato te tajne grupe, tajna društva rade intenzivno na tome da proces propadanja sveta se još više ubrza, da bi se stvorio jedan iz tog pepela starog sveta, jedan novi svet poput Feniksa i da bi se otpočeo jedan takozvani novi svetski poredak. Naravno, Božja milost još uvijek traje, vreme Hristovog dolaska je stvarno blizu, jer izveštaj Biblije o drugom slavnom Hristovom dolasku je zapravo izveštaj reči Božje o završetku vremena milosti. Naravno, čitajući podrobnije biblijski tekst, mi vidimo da će vreme milosti isteći nešto pre nego Hristos ponovo dođe. Ne mnogo pre, ali nešto pre. Kako to znamo? Tako što imamo u knjizi Otkrivenja opisane događaje koji su povezani sa tim istorijskim momentom kada vreme milosti Božje ističe za ovaj svet. Koji su to tekstovi? Knjiga Otkrivenja kada opisuje pečate Božje i kada dođemo do petog pečata i pređemo na šesti pečat, u šestom pečatu već vidimo da je vreme milosti isteklo. Kada čitamo sedam truba, mi vidimo kod prve, druge, treće i četvrte trube da nekako to još uvek funkcioniše milost, ali kada dođemo do Avadona i Apoliona, to jest one koji je razarač i uništitelj, koji je opisan u petoj trubi, tu već vidimo da je vreme milosti poprilično isteklo i da milost samo postoji za posebnu grupu ljudi, to su oni koji imaju pečat Božji na svojim čelima, koji su zapečaćeni Božjim pečatom. Ostali su mučeni od strane tih bića koje izlaze iz studenca bezdana, čiji je gospodar Avadon, uništitelj, a mi znamo ko je taj, reč je o Satani, ili Hajlelu, zbačenom svetlonoši, koji više nije svetlonoša, nego je mrakonoša i sada nosi mrak u ovaj svet i naravno širi mrak. I kada čitamo šestu trubu, četiri anđela svezana kod velike reke Eufrat, 200 miliona onih vojnika i sve ostalo što se dešava, reč je zapravo o pohodu palih na ovaj svet i to je takođe vreme kada je vreme milosti isteklo. Zatim kada čitamo izveštaj o sedam čaša gneva, sedam čaša gneva su vreme kada milosti više nema. E sada, ono što nas jako zanima, to je gde je zabijen kolac, vremenski kolac ili kočić, ajde neka bude kočić, i sad kažemo do ovde vreme milosti traje, ovde je kočić, puf, zakucan u zemlju, i sada u daljem tom istorijskom toku nema vreme milosti. Nevolja je u tome što mi ne možemo znati gde je taj kočić kada vreme milosti prestaje. Hristos kaže kada opisuje to vreme kraja, da će biti vreme velike nevolje, da će izdati otac sina, sin oca, čer majku, majka čeri, da će tu biti omrznuće na vas domaći vaši, kaže Hristos, i ljubav će ohladniti među ljudima i to je vidimo da se to sada upravo i dešava i propovedeće se ovo evanđelje i on tu pobraja različite te detalje vezane za to istorijsko vreme kada vreme milosti polako ističe, to jest kada je postavljen kočić. Mi ne možemo nikada sa preciznošću ukazati, evo danas je recimo 6. maj i onda kažemo evo danas je kočić stavljen i od ovog dana vreme milosti nema. Mi zaista to ne možemo znati ni na koji način, ali možemo na osnovu događaja videti da je to vreme isteklo. Kada govorimo o petoj, šestoj trubi, sedma naravno je, šesta i sedma truba zapravo je direktno povezana sa sedam čaša gneva i to je u suštini jednovremeni događaj, tu više nema trećine, to je jednostavno, jer vidimo da u šestoj trubi moćnici viču stenama i planinama da padnu na njih, to je u šestom pečatu
Vidimo da u petoj trubi, u šestoj trubi imamo, dakle, Avadona i ta bića koja uništavaju one koji nemaju pečat Božji, koji ih muče 150 dana. Zatim ti vojnici sa žaocima, žaokama kao škorpiona, dakle, nanose ogromnu štetu ljudima. Dakle, to je sve nekako povezano sa događajima koji su vezani pred sam drugi slavni Hristov dolazak i teško je reći kada to zaista prestaje. Međutim, još uvek sigurno je jedno da je danas, još uvek kada snimamo ovaj video, vreme milosti, a još uvek tu prisutno. Ono što će nam sigurno predstavljati, kako da kažem, merku, a to je kada vreme milosti ističe, a to je kada se priča o žigu zverinom, da se ne može kupiti ni prodati, kada se to bude nametnulo svetu, da više niko ne može ni da kupi, ni da proda, osim ko ima žig, ime ili broj zveri. Tog trenutka kada se donese zakon ili dekret, da se od danas bez šta god da bude uslov, da li će biti QR kod, QR sertifikat ili taj mikročip koji se stavlja u ruku kao sredstvo identifikacije, kada se bude doneo taj zakon, da se ne može ni kupiti ni prodati bez toga, to je zapravo datum od koga se to više neće moći ni kupiti ni prodati, to je vreme kada je vreme milosti isteklo. I onda dolazi dekret, posle toga, znači tu imamo jedno vreme, to će trajati nekoliko dana, možda nedelja, možda mesec, ali ne verujem, mnogo dugo, da se ne može ni kupiti ni prodati, to vreme je relativno kratko, jer kaže tamo knjiga Otkrivenje 17 da je oni 10 careva koji carstva nisu primili, oni će vlast kao carevi primiti sa zveri za jedan sat. Ako je dan, godina, sat je 14 dana. Tako da nije teško izračunati koliko je to dana. Tako da od trenutka kada se donese taj dekret, da se ne može kupovati ni prodati, do smrtnog dekreta će proći jedno vreme, možda 14 dana, možda više, mi ne znamo tačno, ali će svakako to da bude donešen jedan takav dekret. I taj dekret kad bude bio donešen, to je zapravo dan drugog slavnog Hristovog dolaska. Datum koji se bude odredio, da se pogube svi koji to ne žele da prime na sebe i da budu uništeni u svim državama sveta, jednovremeno, isti dan, u isto vreme da to počne, to je dan kada Hristos dolazi i to je već vreme, znači onog trenutka kada se uspostavi žig zveri, da se ne može kupovati ni prodavati, šta god da to bude, da li je to QR kod, svakako će biti QR kod i nekakav sistem trgovine, da bude, ljudi budu ekonomski suspendovani ako se ne uklope. I naravno to će imati svoju duhovnu pozadinu, Green Shabbat ili nedelja, ona će biti takođe uključena u tu igru i to sve zajedno kada bude došao dekret toga da više ne može bez toga apsolutno ništa, a iz nekog razloga će doći do ujedinjenja sveta po tom pitanju, kao što je došlo do ujedinjenja sveta po pitanju pandemije, onda će se ta situacija prilično brzo zaoštriti i dovesti do svoga kraja. Što znači da to vreme milosti koje traje za ovaj svet puni 6000 godina, vreme milosti koje je prisutno tu, zapravo to vreme milosti će isteći jako brzo kada taj trenutak bude došao. I ono što je sigurno, ono što je pouzdano, a to je da živimo u vremenu kada slušamo o tome da od jeseni, sad da li je to tačno, vidjet ćemo jer jesen će da pokaže koliko je to tačno, da će se insistirati na crnim putovnicama, kako ga neki zovu, ili QR kodovima, koji će biti, kao što ih sada imamo ovdje kod nas na svim tim računima, fiksiranim, u fiksanim računima, svi imaju QR kod. Isto tako će svako morati da ima svoj QR kod, svoj pasport i sad tu ima mnogo toga da ja ne ulazim u celu tu priču. I sve je to nekako povezano sa pričom o žigu zverinom. Dakle, da se ne može ni kupiti, ni prodati, jer vidimo da je to taj narativ kojega mi slušamo
I nekako su probali, pa su malo zastali, pa se sad dešava taj cirkus sa Ukrajinom i taj haos tamo. I to će nekako stati vrlo verovatno u neko dogledno vreme. I onda dolazi ta priča sa QR kodovima i mogućnošću i nemogućnošću trgovine pojedinca unutar svetskog tog ekonomskog sistema. I onda dolazi kraj. I zapravo ova priča sada koja se odvija i ovi procesi koji se sada odvijaju, zapravo pokazuju da vreme milosti uskoro ističe i da ga nema još mnogo dugo. Jer ako neko misli onog dana kada to bude došlo da se ne može više kupovati ni prodati i donese se dekret da će tog dana on nešto doneti, neku odluku, od toga nema ništa. Tog dana nemoguće doneti odluku za gospodar jer je već sve završeno. Vreme milosti je isteklo. Kako znamo da je vreme milosti istekla? Pa znamo zato što Hristos, čitamo u knjizi Otkrivenja, na više mjesta se spominje da Hristos izgovara reči svršeno je. Baš kao što je izgovorio reči na krstu gore da je dovršen, taj proces tako će biti dovršen i proces otkupljenja ovoga sveta i naravno njegova služba u nebeskom hramu, što je opisano u Jevrejima poslanici, jer on je sveštenik po redu Melhisedekovu i nije ušao iza najdalje zavese, onog hrama koji je na nebu, jer ono što je činio Solomon, što je sazidao Solomon, rađeno je po slici nebeskoga i što je Mojsijeno činio šator u pustinji, takođe je rađeno po modelu koji postoji gore na nebu. Tako da Hristos obavlja tu službu prvosvešteničku, ni krvlju jarčijom, ni krvlju junčijom, nego svojom krvlju jedanput uđe za sve i za najdalje zavese i donese, dakle, večni otkup za sve. Dakle, Hristos je donio taj otkup za sve koji ga veruju. I zato i kaže knjiga Otkrivenje 17, koji su s njim, jesu pozvani, izabrani i verni, jer neće svi biti verni do kraja, neće svi izabrani ostati verni, a pozvani su svi koji žive u svim istorijskim periodima od Hristovog vaskrsenja do danas, da dođu Hristu, naravno nisu se svi odazvali kao što se ni danas ne odazivaju, svi jednostavno ljudi nisu zainteresovani za tu oblast, za tako nešto. Tako da mi živimo zaista u tom jednom veoma složenom vremenu kada se 6000 godina navršava, kada vreme milosti polako ističe, kada slušamo narativ i govor u javnim medijima, kada se govori da se ne može kupiti, ne može prodati, kada vidimo da se stvara jedan drugačiji svetski poredak, kada vidimo da se želi uspostaviti jedinstvena svetska valuta, svetska vlada, ekonomija, naravno sad se to sve malo posvađalo zbog Ukrajine, ali naći ćemo oni modus vivendi da to nekako reše. I sada vidimo da se ti procesi odvijaju po veoma ubrzanom redosledu i proceduri da bi se došlo što pre do tog cilja, jer očito je da i sile tame vrlo dobro znaju da vremena više nema, da vreme ističe i baš kako kaže knjiga Otkrivenja, da se đavo kao lav ričući hodi, gleda koga da proždere, jer zna da vremena zaista malo ima i istinski gledano i rečeno veoma je malo vreme prisutno, to jest dostupno ljudima da dođe do njihovog pokajanja i da prihvate Hrista, da prihvate plan spasenja i da se pripreve za njegov ponovni dolazak, jer njegov dolazak je izvestan, 100% izvestan i to je skoro tu pa pred vratima. Bože naš silni, sveti, pravedni, hvala ti što živimo u ovom vremenu kada milost tvoja polako se privodi kraju i kada vidimo i slušamo narativi, reči koje govore o tome da se ne može kupovati ni prodavati, da se traži taj sertifikat, QR kod ili žig koji se želi nametnuti ljudima, ti nas blagoslovi, da svi mi možemo da, koji tebe verujemo, koji tebe slušamo, da stojimo čvrsto na tvoje strani, da budemo postojani u veri, da ne posumnjamo i da ne pokleknemo i da se ne uplašimo od svega onoga što se dešava, jer si ti naš gospod, silan i moćan, i ti nas možeš voditi, čuvati, zaštititi tvojom moćnom rukom kroz ovo složeno vreme, a tebi sva slava, sila, moć i čast neka je na ljubavi, milosti i dobroti, koja još uvek traje, da možemo doći k tebi, da dobijemo oproštenje i da pripadnemo tebi. Čuvaj nas i štiti naše domove i porodice, našu decu, naše mili i dragi, molim se posebno za one koji su bolesni, za one i taj i ti, gospodi, isceli, za one koji su jako uplašeni, ohrabri njihova srca, za one koji imaju veliku zebnju i strepnju srcima, ohrabri ih,
da mogu da se pouzdaju u tebe, u tvoju reč, u tvoju silu, a tebi sva zahvalnost, sila, moć, čast neka je na svemu ime ljubljenog Sina Hrista, do veka večno i u sve vekove vekova. Amen. Lijep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.